Poštovani gledalci, dobro jutro. Gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Danas je četvrtak, 28. februar. Moje ime je Mirela Živković. Premijera predstave za decu Boginja Lada biće izvedena u subotu 2. marta u 12 sati u Centru za kulturu Vlada Divljan pod pokroviteljstvom Sekretarijata za kulturu grada Beograda. Predstava je nastala po motivima slovenske mitologije i jedinstvena je po tome što je scenografija urađena u filmovima od peska koji prate radnju i glavnu junakinju Ladu. A upravo glavnu ulogu tumači glumica Nevena Kočević, koja je moja gošća. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro. Hvala. Evo, neobično je pre svega da se uradi predstava za decu inspirisana slovenskom mitologijom. Da li poznajemo dovoljno slovensku mitologiju i da li je ova predstava da upravo i našu decu učinimo, odnosno upoznamo sa slovenskom mitologijom? Da, upravo tu su se našli i motivi zašto smo želeli da se bavimo tom temom i zašto smatramo da je ona od izuzetne važnosti, a to je to da većina ljudi ne zna dovoljno, većina nas ne zna dovoljno, a potrebno je znati, potrebno je očuvati našu tradiciju, podsjetiti se nekih važnih stvari iz naše slovenske mitologije koja je vrlo interesantna, ali nedovoljno popularna. Zato mislim da je ova predstava kao i za najmlađe, tako i korisna i za odrasle. U predstavi upravo vi tumačite boginju Ladu, glavnu ulogu. Pa hajde približite nam malo ko je boginja Lada, kakva je ona? Boginja Lada je s početka kao i svaka devojčica, desetogodišnja devojčica koja ide u školu, radi neke normalne stvari i dosta mašta, malo više mašta nego druga deca i stalno joj skreću pažnju. Lado, nemoj toliko da maštaš, svet nije baš tako kao što ti zamišljaš, ali ona ne prestaje da mašta i u jednom trenutku saznaje da je baš ona boginja Lada i onda se suočava sa prihvatanjem sebe takva kakva jeste, postaje sve hrabrija, sve moćnija i dalje ćete vidjeti predstavu. Ima zapleta? Da. U svakom slučaju to nije jedini lik iz slovenske mitologije, ima tu još likova. Tako je. Tu se javljaju vrhovni bogovi Perun, dalje Baba Roga, koja je negde i najpoznatija od svih tih mitoloških bića kod nas. Ćorav Anđelije i još mnogi drugi likovi. Ko sve glumi u predstavi osim vas? Pored mene u predstavi glume moje divne kolege Milica Mima Trifunović, Jovan Belobrković, Stefan Trifunović i Miloš Milovanović koji je i režirao predstavu. A reditelj predstave? Miloš Milovanović. Miloš Milovanović. Pomenuli smo i scenografiju od filmova od peska. To je zaista dosta neobično. Deca će uživati. Kako izgleda celokupna predstava? Vas očekuje upravo danas, ne varam se, generalna ili tehnička proba? Sutra, tako je. Sutra. Pa da, pomenula si te filmove u pesku. Oni su veoma interesantni i jako neobični. Nešto što se ne viđe u svakoj predstavi, tako da mislim da će to biti vrlo interesantno. Time želimo da ocrtamo izgled eksterijera. Dakle, on prati boginju Ladu, svuda gde ona ide i ocrtava nam prosto mesta gde se ona nalazi. Te filmove u pesku radila je Ana Kononenko i veoma smo je zahvalili na tome jer je zaista uradila divan posao. Sada moram da pitam kome je ova predstava namenjena, deci kog uzrasta? Deci 6+ godina, ali i svim odraslima. Dakle, smatram da je vrlo korisna i za najmlađe, tako i za odrasle, da nauče svašta o našoj mitologiji. I evo, samo da ponovimo, dakle, kada će biti premijera? U subotu? Premijera je u subotu, u 12 sati u Ustanovi kulture Vlada Divljan. Ulaz je besplatan. Karte se mogu preuzeti već danas, mogu svakog dana da se preuzmu, tako da, obzirom na to da je ulaz besplatan i broj karata je ograničen, tako da moraju se rezervisati. Moraju se rezervisati pre same predstave. E sad da svakako moram da vas pitam, ovo je vaša prva uloga. Tako je. Ako možete da nam kažete da li ste uzbuđeni, imali treme i prvi put igrate pred decom zapravo. Da li će sada to biti negde i veća odgovornost? Naravno, deca uvek prepoznaju laž, tako da su oni najstroža publika, ja mislim. Naravno da sam uzbuđena, ovo je moja prva profesionalna predstava, ali imala sam sreću da radim sa divnim kolegama, mladim ljudima koji su mi dosta pomogli u ovome, tako da jedva čekam. Evo samo još jedno, dakle da ponovimo, subota, 2. mart, 12 sati, Centar za kulturu, Vlada Divljan, predstava Boginja Lada.